Vaistinu, Budi Vaskres. Budi Alde 6, majke. E, tako. Šta ti igraš? Supporta, a? Pa, mora nešto novo da se proba. Ajde, kad već kažeš novo da se proba, ja ću uzeti kog ma. Ne. Ne. Druže moj. Dobro, nije da... A deru je moj. I prošli game je bio. Kako? Ovaj drugi skin da stvar kako je. Oooo, kako ovaj Kog'Maw ima dobre skinove. O tome ti pričam, Soraka također, jako dobro skin. Kontum dobio silovu u stvarni. Inače, meni je Soraka ono za sada kao main. Peti level. Polako, ima da te preslinem ako krenem da igram kao da ostalo Barbie. Inače, ovaj lik ako zna da igra sa Zoe, to je gotov game. Da, a mada sumnjam u to. Pa, video sam Zoe jedno možda 5 puta da neko igra i od tih 5 puta, 4 puta lik razbio i ovaj jedan je failovo jako, ali nije igrao sa mnom, tako da je okej. Jedno pitanje. Kaj? Nasus nam je džungla, da li je realno? Da, što da ne? Ne bi volio to, majke. Što, može da ide u džunglu? Može da ide u džunglu, ali bolje da uzmemo Uza Varvika. Ne. Okej, nećemo opet da budemo kokoški. Gdje je David? Borod, rekli smo da nećemo. Gdje je David? Shoot, jebere. Puši ga. Ko je ovo, Kindred? On je džungla? Aaaa, vrati, ne. Opa, Blitz! Blitz i Jinx dole. Zed mid, Teemo će izgleda top. Top. I Kindred. Džuglic. Teemo ide na top cheater. Top cheater. Yes. I nisi mi odgovorio na pitanje, jel ti rastu subscriberi? Rastu. Mora još puno kiša da napada da porastu. Dobro, dok dete još neće početi da ti hejtuju kao mi. Ne. Ja sam izvinjao. Izvinjavam. Izživljavam. Sad ću ja da se izživljavam na potu. Urado su meni izbile bubuljici. Izbit ću ja tebi zub. Ako ne budeš dobro healova. I ako me budeš pitao za heal. Dva osnovna pitanja. Ne pitaš me da li mogu doći na slavu kod tebe i da li mogu da te healujem. Slavu znam da ne slaviš, tako da to. Slavim ja slavu, šta lupaš gluposti. Koju slavu? Ajde, otkri publiki koju slavu slaviš. Publikici. Publičici. Sveti Nikola. Jevo te, pa tebi utorak slava, sljedećeg utorka. Da, meni je slava još malo. Nisi pozvan. Znam da nisam pozvan. Šajim se. Da nisam s istočne strane, verovatno bi došao. Jednako je to mrsna slava, ono prase neko, ono koje si nosio, ono omad. Svilja jedna. E, pa i ne pravim ja baš nešto da bude mrsno, kod mene uvijek posno uglavnom. Odlino. Aaaa. Može riba, ja volim ribu. Ima riba, ali bude baš dobre ribe, ne kao ono kao, ima ribe pa kao ovo ribe. Bude tu svakakvih vrsta i riba i ima zapravo i nekih kolača i šta svega nemam pojma nija. Dobro, kolače, vrlo tijeli ne, ja nisam pripadnik kolača, znači ja ne volim puno kolača, mislim sve da visi od kolača, ali... Što se tiče za tijek? Kolač ne može biti loš. Po meni. Ni torta. Torta redko kad može biti loš.
E, tortu više volim. Juštu mi se pre neki dan prijela ona torta sa jagodama, ali bukvalno jagode. A dobro, to je previše ovaj, kako se zove. Ne volim da je baš previše slatka, onda dobiješ dijabetes. A posle dijabetesa dijareju, verovatno. Pa. Ajde. Dođi vamo, dođi vamo. Treba našli sa posuti da uzme bluo. Kako bi opisao ovo moje stvorenje kog malo? Šta je to? Crv? Nemam pojma. Neki hibrid, neko smeće. Mešavina Ček, ček, crva, ček, ček, dođi. i dinosaurusa. Čekaj. Šta to Okej. pokušavaš? Nije to toliko kao sa lugu s majkim. Bilo je mnogo bolje. Sad te ubiju. Sad će... 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Pa sad, pa sad. E, ovo moramo pomoći vam. Majki, ti ja ne razumim šta je ova soraka. Ima kopita i ima uši ko elf, to jest vila. Bum. Ajde, Pazi, nasus pazi, lik. napadaj. Sad ću da mu uzmem. Beži. Pusti ga. Hoš da verujem, ovo je žbulj ovdje. Ne, Zašto čuj, sad te čuj da pitam? li hoću. Kod tebe je, misliš ne, kod te šiša. Ovo je Jinxara. Oba! Jaj! Bravo! Uuu, ovaj na topu pokinu. Pokida. Da vidim da ćemo mi ve... Opa! Blitz fail, prvi ovaj hook, to mi sviđa. I bolje ako lik ne zna da hookuje, dobro. Opa! Sad ću da pokušam da te uvatiš. Nemoj toliko da istrčavaš napred. Jepem. Istrčavam kao golman. Istrčavaš kao Vladimir Stojković i primaš go kroz uši. Druže moj. Pa sad, vidi si vidio? Iskreno nisam, ni ne znam šta mi radi druga magija. Znam da ne znaš. Potrudi se da sadneš. Aha, dobijam kao neki range. Drugi hook fail, nice. Ili momak toliko ne znam da igra... Jo, ali ja što mašim ovo kum. Da li vodim farm proti Jinx, vodim. Nice. Urad, nemoguće da je... Bež, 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 bež. Znaš šta? Radi... Još jedan Reći. Kukao, nice. Kako ne mogu da zakačem? Joj, majko moja. Moram da kupim novi miš, to je definitivno. I mikrofon možeš odmah usta da dodaš. Nema se baš toliko pa. Pa onda bolje ti da kupiš mikrofon. Brate, šta bolje? Znaš koliko mi je miš jeban? Gle, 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 debila što odpa napred, evo, šta radiš, šta radiš? Pa da li svi realno? Beži nazad, evo. U stvari, nemoj da pojiš napred. Nemoj da pojiš napred. Mogli smo ih dobiti. Ne, ti flash! Ajde, ajde, bre! Pa ne! Što si dostao? Što sam ja radio? Baci mi taj stan iza njih da ne mogu da beže. Oće ti budi se... Jasno, onda. Nema se, mani. Jo, ne, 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 ne. Ne.
Bravo, majstor. Dobro je, super. Kako ja sad nju da stignem? Ne mogu. E. Vard, vard, tu buruš bunje, šta radiš ti? Pa, ovo je problem. Idi B, idi B. Moram i ja. Kako Zoe ide? 0-1, jaj bože, zašto, nubine. Šta da uzmem, brate? Aj, ovako ću. Evo me. Pa šta radiš ti, Bog? Šta se radi? Nisam bio za komp. Buraz! Pa jel nisi umro? Si realno? Nisi umro, onda... Buraz, nisam ja kriv, nisam. Nima razloga što sam bio tamo. Da, jako sam glup, iskoristio flash, mamo mu jedan. To je to kad sam želja nas... Isto ovako. Koga prvo debe? Nikog. Odo ja gore da var. Moram i ovdje da opet parati. I jaj, dobio sam ulti. Bež, bež nas, bež nas! Za žabe si ti dobio ulti, evo tako. Jel tu i dalje ono? Joj ne, joj ne, joj ne. Gle, ne mogu da se pomerim, jepe. Ajde, nas uspo, ubiti. Ubiti i ovog smrada, blicka. Pa nema mane, baš za njega. Nije bitan. Čuvajte se, ovaj će da nam dušu pojede. Nemoj nas uspo da umro, ubiti, majke. To, Singi! Oh. Ne, ne. Bež nad, bež nad. Ja. Okej, okay, nasluč nije reagoval kao kill stall, ali dobro. Srega ve na top. Odlično. Top je dobro. Top je melem za gdje. Top je bukvalno top. Uoba! Slušma. Imam jednu ideju, ja ću se ušteka malo. Dok ćeš ti da umreš. Ja mislim da imaju možda ward, verovatno. Ovdje imaju. Da. Ima ovaj kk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 
govno. Au. Nemoj mi se ti zaletati. Ok, ovo je bio pokušaj. Au, brate. Na stadionu muk. Uf, ovo je iskreno bolelo, iskreno.
Nisam mislio da će ulti skroz da mi skine. Pa vrate, nemoguće. O, opa. Ja sam podigao miš onako pušteno i bacio. Pa dobro, samo imaš 8 minjona više. A ja imam jedno, ja imam jednog minjona. Pazi, Jingles. Šta ti nama da popušiš, ljuge? Oda da vardujemo. Zoj noob, brate. Šta, opet umrlo? Umrlo sam. Imaju vardi oni gore. Ej, nemoguće. Uhvatit će, beži. Znao sam. Evo te, pa ko... Koliko Brat, mu dobacio? brat, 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 brat. Ja sam ovdje, nemoguće da odavde može da uhvati jebeno. Okej, ovo mi sve sam sviđao. Beži, beži nazad, beži po kulu, beži. Ne znam da li će ovaj nasil da nam dođe, ali to nam bi bio jako potrebno. Pazi, sad tu je. Vidim da je tu, pazi ti. Mamu ti jebem. Dokle? Uoba. Pazi, ima, ima, op. Ajmo sad. Ček. Ajmo sad, ček. Pa kasno reaguješ. Stavi, stavi ward. Ovdje ima, tamo... Ima, ima, ima... Ovo što... Pazi, vateći. Vateće? Znao sam. Oba. Gde nas, brate, gledaj ti ovo. Pa šta oni rade, bre? Druže moj, pa ne možeš ni tako loše igrati. Pazi, pazi. Ne, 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 nema šans, trojica. Šta nam radi džungla, majke ti? Džungla nešto radi uopšte. A? Kako kasni lik? To! Šta to? Pao nam je u stranu. Ovaj. Bok. Bravo, kako igra ovaj dečko. Boškić kako igra nam. Bravo, bravo za im. Brate, šta bravo za ovaj 10 ti je level ovaj 7, evo te lako. E. Ne, šta ja radim?
Ne diraj minjoni. Uraz, aj pogledaj koliko ima minjoni. Pa nemoj ih ni dirati samo. Ja ću, opa. Nasus, gdje si ti? Kakva si ti džungla, sine? Zmaj, ništa, nula. Možda ti, radimo ti i ja zmaj. Daj, vidi to, tower ima health. Vidu, oh my fuck, dude. Buraz, E, dolaz vam, opa, tu je timo, tu je timo. Op. Gde mi tu i ona? Ne! Wow. Znaš da je fora, što nisam vidio da su njih dvoje tu. Nice. Pa ni ja ih nisam vidio. Nice. Ajmo. Braćo kondukteru. Bravo na tu. Iđi. Iđi. Veliko gigi. Gigi. Pazi, on se lik žali, ja ne mogu da veram. Isti. Više, da? Tum, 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 tum. Dobro, on se nafidu. Opa. Pazi, bježi tu je pe... Aj. Svako mi se dešava. Opa. To, flash. Ne. Heal, heal. Heal, Max, gdje je moj healer? Nema ga. Nema ga. Samo meni nije jasno što radi Nasus. A ja vid bot. Bot. Botić, buraz. Buraz! Pa boga mi to pići u kritičnom stanju. Šta radi ovo budala? Moram i ja b. Nasus ima 30 takova, buraz, 20 minut. Koliko ima? Ura. Jaj, šta ja radim zbog imbecila, joj, je! Pa je sad kako će da umre, pađi. Ne, burac. Ne, ovo je luz.
Nije u Splitu. Jest. Jebote, što radi ovaj nas u Splitu, kurac? Ne boli ste go obojit sa maši bilo bre. Tuc je bilo. Ko je uzu zmaja prvog? Oni. Oni ja? Vut. Upravo mi sljedeće neki bug, bokom me vrati u nadu gdje ono. Nice. Treba vama. Ne, opet. Beži, njega nisam odpust pasiti. Tebe moram odpust pasiti. Ovo ti je dovolj. Joj, dođu vam. Sad, uoba. Sorry, kad malo bolje vidim, razmislim, ovo je isto kako neki lud, jel da? Bravo. Jesam ti healo, ali nisam uspio. Da ti spasim. Da se primijetiti. Imam neke lagove mini. Imam i ja, to je problem. A rekao je i ovaj... Rekao je i ovaj Heim da ima. I on. Bukvalo znači, zabode mi u... Meni ne zabada, nego se vidi da ima onako malo. A vjerovatno, uskoro ide update novi pa. Sad znam. Uopa, je li to ovo bacila ulti, a? Kome? Jinx. Mislim da je provatila neka raketa. Idemo. A ko je? Oda ovde. Sin od Barolja. Wow. Brže. Tu je. Kako sam je uzno kill? Jaj, burac. Šta ja radim? Bukvalno ne, ono... Ne gledam šta radim. Kreten. To mi stvarno nije bila namera nikako. Ne. Ne, Hema, oh fuck. Ne, opet! Ima, brate, ne želim da imam kilo. Pokujem.
Moram, ja lepo obavljam. Kako mrzimo. Gdje je Singe? A, radite zmoj. Ok. Buraz, beži tamo. Gore kreni, gore kreni. Ne, beži, beži. Mani se toga. Uju, Buraz, da mi zaba, bukvalno. Čekaj, vidi ovog blica. Nisam mogao ništa tu radim. Čekaj, blica tu. Stani. Ja ne bi da stojim uviš. Fuck. Ja, ubijaju budalo. Pa ja ne mogu njega da stignu. Ej, do. Ovaj moj kog malo jači od kisele vode, bukvalno. Šta si ga uzeo uopšte? Kako bi ti igramo u Zoe, jeee, Buraz, kako je... Kako je OP, ovo smeće malo, vidi ga. Vidi ga, viš te radi. Vidi ovo. Pokupi je šta? Gori joj stane od Morgane. Brate, za džabe kad ovaj imamo kraj za da igra toliko dobro sam. Vidi ti koliko je to greedy za kill. U stvari, znamo momak ima 14. Nje. Ovo je smeće svaka. Joj, kad bi brzo stigao... Ne. Brate, svaka čast ovom vidi. Fuck. Opet to je mali. Opet to je mali smarač. Beži. Ajmo malo nazad. Ili ajmo sa... Ajmo gore. Aj jebi ga. Kako lik dobija 3,5 killove i još umre pri tome, šta ja radim? Ne znam, ništa. Možda ga ubijemo? Ne. Ej, jebi ga. Hajde! Ja jedino što mogu jeste da mu prospem vodu, bukvalno. Jaaa, brat. Jesi znao za ovo? Znao sam, brat. Pa što nisi uradio? Nego stavljaš mene sa Sorakom da... Daj ću ja da ubijem je od... Pogotovo sa Sorakom. Viš da ne znam ni da igram se. To treba ti. Mora više se vedbi sa Sorakom. Uop, što to radi Zoe? Možda ipak momak zna da igram. Aaaa, druže moj, kako sam umara, a ne. Tako je, Nasus, pokazi svoj greedy skill, nice. Brate, koliko je lik puta umra, je li umra više od mene? Nije, a delo je kod je umra. Ajde! What? Ej. Pazi ti sad ovo. Aaaa, fuck. Pazi sad ovo, sad ću sve da vas renoviram. Uop. Svi u krug, bre! Ajde.
Nice. Ok, skor mi jako GG. loš. Pa i meni je. Šta ćemo sad? Nije, meni je. Ništa. Ništa, brati. To je to. What? Dobio sam... Čekaj, Dobit ćemo da damo čekaj, GG. Dobio sam... Ok, level upao Opa, sam, ja sam uop. level up. Nice.